Ovo je mikrokamera u ručnom satu. Ovaj uređaj ima 3 moda rada. Jedan mod rada je pravljenje audio zapisa, drugi mod pravljenje fotografije, treći mod audio video zapis. Uređaj ima kvalitet snimka u rezoluciji 720x480, 30 frame-ova u sekundi. Uređaj se povezuje na USB, gde se snimci prebacuju na računar i puštaju bilo kom playeru. Uređaj se puni preko USB kabla, kompjuter mora biti upaljen, dok je uređaj povezan preko USB-a na računar i napuni se za nekih 4 sata. Mikrokamera na ovom uređaju je jako dobro sakrivena i vrlo se teško uočava. Nalazi se ovde. Evo, približi malo kamera, spusti dole. Znači, nalazi se ovde mikrokamera. Znači, mora bukvalno neko iz jako velike blizine da primeti jednu tačkicu, a ta tačkica se u stvari ne uočava. Sa bočne strane uređaj izgleda ovako, sa druge bočne strane ovako, sa prednje strane, evo malo, uređaj ima integrisanu memoriju od 4 GB, tako da nema potrebe za kupovinom micro SD kartice.